Na pitanje da li je rezolucija 1244 dalji argument Srbije i kakvu ona snagu ima u Briselu i Vašingtonu, predsjednik Vučić odgovara da taj dokument ima i dobrih i loših strana. Mi smo uvek govorili o dobrim stranama, iako najveći deo onih koji o tome priča nisu nikada pročitali tu rezoluciju. Ona ima i stvari za koje mi treba da se držimo i uhvatimo, ali ima i stvari za koje naši protivnici i tekako imaju da se uhvate i drže. Vučić ponavlja da je Beograd spreman da razgovara, ali da ne pristaje na ultimatume iz Prištine. Uvek ćemo imati dovoljno snage da kažemo ne onome što je protiv naših vitalnih i nacionalnih interesa. U nadi da ćemo imati nekakvo kompromisno rešenje za koje ćemo moći da kažemo da, ali ja ga do sada nisam čuo i video. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov 18. juna dolazi u Beograd da, kako pišu novosti, prenese nedvosmislen stav Rusije da nema rešenja za Kosovo bez Srbije, a predsjednik Srbije nema dilemu da Lavrov dolazi u našu zemlju s prijateljskim porukama. Uveren sam, nadam se da i uveren sam da dolazi sa prijateljskim i pobudama i rečima i porukama. Srbija i Rusija su iskreni prijatelji i verujem u takve rezultate. Govoreći o situaciji u Sjedinjenim američkim državama, Vučić ističe da želi Americi da izađe iz svih problema i da je uveren u njen brz oporavak. Kada je reč o srpskom fudbaleru Aleksandru Kataju, koji je dobio otkaz u LA Galaxiju jer je njegova supruga na društvenim mrežama komentarisala demonstracije na ulicama SAD-a, predsjednik poručuje da to nije pravedno. Ako vi mislite da je normalno da kažnjavate nekoga i da mu kažete više ne možeš da šutiraš tu loptu zato što tvoja žena misli nešto što se nama ne sviđa, a pri tome joj ne kažete da je počinila najteže krivično delo, a da je, ne znam, i u saobraćajnoj nesreći nekoga zgazila ili ne znam šta uradila, šta biste rekli? Ajde da te otpustimo sad. Nisam razumeo. Ako je to nivo demokratije kojem treba da težimo, ja se zalažem nečemu malo višem i nečemu malo boljem. I izvinite što to ne krijem. Vučić je ponovio da želi Americi da prevaziđe sve teškoće, a povodom insinuacija da podržava Trumpa, što, kako neki primećuju, nije pametno, ukazao je da želi Americi da izađe iz problema jer je to i za nas dobro, a da inače Joe Bidena poznaje bolje od Trumpa. A šta bi bilo bolje za Srbiju posle predsjedničkih izbora u SAD-u, o tome kaže, može da govori, ali izbegava. On istakao i da se nikada ne meša u tuđe unutrašnje odnose i poslove i da se trudi da se racionalno odnosi prema njima.